Bukvalno, ovaj lik je upravo opisao moj život. Postoje ljudi koji legnu i zaspu za 2 minuta. Ali te osobe koje legnu i zaspu, dakle legnu i samo zaspu, posle 2 minuta hrču mrtvački san, koma iz koje nema buđenja. A onda sam ja kad legnem u krevet, počne film u mojoj glavi. Prvo, da li sam zaključao vrata? Jesam, ali jesam li stvarno? Možda i nisam. Dakle, njima ne smeta da li im se uvrnuo jestuk, da li im je zgužvan čašav, da li im se majica okrenula pa ih davi, da li im je pokriv od nekog materijala koji ih iritira, da li se čuje neki sat ili kapljanje vode u daljini, da li im bije neko svjetlo u oči, da li im je vruće, da li im je hladno, ništa. Znači, legne i zaspi posle 2 minuta u koma. A onda se setim nečeg glupog što sam rekao pre 5 godina. Zašto sam to rekao? Šta su oni mislili? Da li se još uvijek sećaju i da. Kako samo legneš i zaspiš? Kako? Nerviraš me. A najbolji deo, čak i kada konačno zaspim, spavam kao da sam u misiji. Pola mozga je budno, pola nije. Čujem sve, svaki zvuk, svaki šum. To bukvalno nije spavanje, to je dremanje sa zatvorenim očima. Napišite dole u komentarima da li vi uspete da zaspite brzo ili vam za to, kao i meni, treba vremena.